Dobro, igrala sam u Srbiji 7 godina u Aranđelovcu. Tako, ćeš zapamtiti. Dobro. I posle toga u Sloveniji, u Krimu, godinu i po i polusezonu u Turskoj Kastamonu. Hiperaktivna sam oduvek i želela sam da se bavim nekim sportom i onda sam svoje roditelje prisilila da me nešto treniram. I tako smo izabrali rukomet jer je majka igrala pre, ali ništa ozbiljno. I oni su isto zaključili da sam niska i da ne mogu odbojku trenirati, pa sam eto tako izabrala rukomet i ostala tu. Da, svjesna sam da je ovaj klub mlad, to jest da je osnovan 2014. koliko znam. I da je ovo prvi put da igraju u Evropi, ali mislim da možemo da napravimo značajniji rezultat. Da možemo da sigurno uđemo u, ne znam, moje neke osjećaje za sad, Final Four. Kako sam vidim i kako treniramo i kako igramo, da bi moglo da se uzme čak neka i medalja u EHF kupu. Da, poznajem Mađarsku ligu zato što sam igrala već i dosta devojaka iz Srbije inače igra u Mađarskoj i znam da je stvarno liga neizvesna do samog kraja. Moji ciljevi, pa voljela bih da ekipa ponovi rezultat kao što je ponovila prošle godine, da opet budemo treće ili čak i bolje ako je to moguće, da budemo možda druge. To je sad neki moj cilj, ja to ne znam. Prvo, jako mi je lepo ovdje. Nisam očekivala da će mi tako biti posle 3 nedelje da budem opuštena i da su devojke tako dobre. I treninzi su stvarno isto također dobri. Treniramo jako i vidi se da trener zna šta želi. Kako i prvi trener, tako i kondicioni, da ceo štab da radi jako dobro. Nisu to, kažete su to pozitivno luda i bolje da ima energije nego da nema. Šargo, narančargo, piroška, edž, keto, harum, nađ, od, hot, het, njolc, kezlc, tez. Hajrajem kad se...